Ćao drugari. Sada ćemo raditi analizu patcha 6.86, po pitanju je Vengeful Spirit i Aghanim Scepter. Kao što smo mogli da pročitamo, ovde se radi o nekoj iluziji nakon Vengine smrti, sve ostalo je ostalo isto, s tim što je ova iluzija verovatno ona koja neće poginuti dok se ne ubije. Znači, ajmo da vidimo prvo šta se to desiti kada Vengeful Spirit pogine i da li je ta iluzija uopšte isti kao hero ili je samo iluzija koja može pucati. Da, da, vidite, možemo da bacamo magiju, vidimo da li možemo swap da bacamo, da. Rade sve magije, znači na iluziji, iluzija je bukvalno realna, s tim što možemo imamo 200 damage-a. Vidimo, Lini ima 400 da puknemo. Da, imamo 50% manje damage-a, 50% manje damage-a dilujemo na hit, sve ostalo je bukvalno isto. Znači, magije su ostale iste, aura je tu, bukvalno je sve isto, iluzija jedino što je oslabljena, to je što imam 50% manje tech damage-a i to je to, ovo je neverovatno jak ulti Vengeful Spirita sa Aghanim Scepterom. To je bilo to u ovoj epizodi, dragi moji gledalci, vidimo se, ćao!